drugarice. Gde si bila danas? Ja sam te zvala jedno tri puta, odbila si mi pozive. A bila si u šopingu bez mene. Bez mene si bila u šopingu, drugarice. A šta si ti to kupila? Šta? Adesice ili aksice? Sa g ili sa s? A sa g? Pa ne, znala sam, čisto da pitam. Nećeš ti mene, drugarice, nikad videti da ja to obujem. Nikad u životu, za dva života ne bi to obula. Ne, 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 to svaka šuša danas ima, a ti znaš da ja pratim trendove, tako da nikad u životu ne bi dozvolila sebi da kupim iste. Nikad ne bi kupila aksice. Aksice. Važi, drugarice, važi, vidjet ćemo. Ajde, ljubim te, čao! Meni... Joj, što su... Joj, samo kad bi bila ovakva druga boja, ne volim crne. Ne, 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 ne. Pa da, ovo su jao. Jao, evo ih. Evo ih, šimike! Joj, joj, Bože, nije želim. Što sam uradila? E, nije želim. Joj, što su dobri, čak imaju i kontakt servis. Dobar dan. Blaženka kraj telefona, iz jednog malog sela koje nema na karti, na mapi. Zovem vezano zove Šimike. A šta je smešno? Šimike ove što prodajete. Poluduboke, skrzno. Aha. Kako je rekla da se zovu, želam se sve. Nikad se više neću javljati na ovaj telefon. Ej, drugarice! Kako si rekla da se zovu ove što si kupila ove cipelice? Kako Šimike? Ne, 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 nego ispevam jednu budalu pa samo da uzmem ovaj... Ne znam kako se zove, ovo ću da kažem ovoj drugarici drugoj. Agsice. Agsice. E, važi drugarice, aj pričala bi ja s tobom nego žurim. Što ne držiš sa svojim problemima, imam ja dovoljno svojih problema. Ne smem zvati sa ovog, bit će očigledno da sam se zajebala, da sam rekla Šimike glupača, kako sam glupava. Moram da zovem drugog. Samo da prepišem broj. Halo, dobar dan. Stanislava kraj telefona, zovem vas vezano za aksice. Želela bih da poručim jedne. Da. Da, napisat ću vam ja sve u poruci, nego me zanima da li imate ove što sam ja baš htela. Htela sam ove sa cirkonima, divan jedan cirkon preko celih onako. Ima kao neka gumča koja se vezuje za taj cirkon. Jeste, da. Imate crne sam vidjela, ali crne mi se ne sviđaju, želim ove brown. Kao moje oči kesen boja. Da, jeste. I krznići imaju beli unutra, kao nekako svilenje. Da, to. Recite mi, jesu odmah dostupne? Da. Ja pa malo mi sramota da kažem koji je broj. Uzimam za majku, 43. Imate? E, važi. Recite mi još samo ovo. Kada ću ih dobiti? U roku 24 sata. A imate odmah kurira na liniji već. Znači, za sat vremena kod mene. Važi. Ostavljam odmah podatke i obaveštam vas kad preuzmem. Slikat ću se da me možete označiti na vašem profilu, videla sam da vas puno ljudi prate. Hoćete vi to i da objavite, videla sam ove javne ličnosti kod vas reklamiraju. E, hvala vam, zdravo! Joj, konačno ću imati najbolje šimike u gradu. Biću glavna ću biti. Sad već prošli. Gde taj kurir? Ako sad već prošli. Šta ko nispe da ne može da me nađe? Možda ako bude video spuštene roletne u mojem stanu, misliš da nisam kući. Evo me, kuriru, izlazim. Vidjet ćeš me privlačnu plavu, proverim da li stiga kurir. Bože. Ne, ono je dosta veče. Smrzla sam se kao pizda. Evo ga, konačno. Evo ne, ulazi. Ne izgleda očigledno da sam ga čekala. Blaža sam
da vidim gde sam ga stavila. Samo moment, ostanite tu pošteno, samo moment, stavite. Samo moment, da vidim. E, pošteru! E, mi boli da drži kusur, to je sve što sam imala. Da ti, ti zaključi, da sam nešto prosti, ja nisla cimit ću. E, bila sam pa, pa znate. E, ni poštari više nisu ko što su nekada bili. Da vidim šta mi je to on bolio. Više na novo, Australija. Ja moram prvo da se uslikam pre nego što izvadim, da se zna da sam kupila novo. Evo što mi više na novo. Su divne, baš kao što sam i želela. Imaju da padnu da dupe kad me budu videle. Jaj, baš kao što sam ih i na slici videla. Iste su. Jaj, znaš što je ovaj papir kalendar. Je ovo možda falsifikat? Falsifikat da su original. Jaj, this classic store is about your very use. Vrlo, vi čestite što sam kupila. Jaj, super su. Super su. A samo sam ja ovde videla na klipu, sam videla da ne propuštaju vodu. Za ove pare što sam platila, sad ćemo da proverimo da li su oni pravi ili lažu. Ovaj test što su nedavno izbacili, spremna sam na rizik. Ona nju proliva. Joj, ništa ne upija. To je neka magija. Sada ćemo mi to da probamo. Baš igrom slučaja imam čašu sebe. E, tako. Ako da usmerimo da se vidi. Dobro. Dobro, nije baš bila puna čaša. Ladno su original! Tako da se nećete, drage moje, zajebati ako se budete odlučile za ove...